A jedno pitanje koje, ja mislim, ja sam najviše dobio da te pitam i vidim da vam ljudi najviše pišu u komentarima, šta se zapravo desilo sa Klinika Festom? Što je tko otkazano? Ko se sa kim potukao? Šta je tu bilo? Kakav incident se desio? To ono što je bilo tamo, ovde u Novom Sadu, tamo... Tako je, on... tako je, trebao je da dođe Vikler Cobi, to se najavljivalo dugo. Da, da, jes, ma, mi se napili jako, brate, ja pio sam bukvalno 3/4 votke, 1/4 soka i tako popio ne znam koliko tih. Ukenjao se kao guzica i napravio neku stranje tamo se... Ja se ne sjećam ničega, ja sam pokračio nekim gađao neku lika stolicom i onda sam bio uhapšen i otišao u pritvor, brate. Tako to, da to ne... taj incident sa policijom što si spominjao? Da, da, to je jedan od tih, da, to je drugi taj, da. Znači nije, nise pobio sa Viklerom, to je tako neka priča izbila ne, kruži po gradu. Nemamo kakvi, nismo se apsolutno... Zajedno smo više nešto brljavili, ja bio mrtav pijen, nisam znao da je to Vikler, nisam znao da ja sam, brate, razumiješ. Nisam se sa Viklerom ništa pobio, to da čuli smo se, ja Vikler se čujemo s vremena na vremena na internetu, ono. Ništa, ovaj, s njim sigurno se nisam pokačio. A šta se desilo na Escape Roomu kad ste bili tamo i Nidža nešto prekinuo snimanje, isto je nastala neka drama, nije teo da sarađuje? Escape, ne sjećam se iskreno. Mislim kad ste bili, kad ste pronazirao neke teše reptile, nešto je bilo izlepljeno tamo. Znam da je prekinuto bilo snimanje isto nešto na pola, pa ste molili Nidžu da se vrati, on je ih hteo. Ma to je bila neka zebancija, nije se ništa tako desilo, vrete, mi radimo žešći, psa i ops, vidjet ćeš, vrete, bit ćemo u ovom, kako se zove, u Balkan Info, opet idemo na Balkan Info, tako aha. Da vidjet ćeš koji psa i ops bacamo i šta su mi u stvari, vidjet ćeš, vrete, još, neću da otkrijem.